Dragi gledalci, dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije Tačno u podne. Kao i uvek i danas ćemo se družiti sa vama putem Twittera, Facebooka i Skype-a, a sa mnom danas u studiju dve prelepe dame, Katarina Živković, po drugi put. Da, po drugi put. I prvi put sa nama Romana Panić, zdravo, dobrodošla. Zdravo, hvala, bolje te našla. Upozorili su me, kaže, uspavaće ti se Romana, živa emisija, gde nju zoveš, rekao, moram te zovem. Nema smisla, ti to rekao? Pa kolege, novinar. Pa imaš sreće što je ovaj rano ujutru. To si rekao, nisi ispavala. Ne, nije, nije. Ja sam ovo poznata po kašljenju, ali ispravljam se. Sve sam tačnija i tačnija. Boga mi, stigla tačna na vreme, spremna. Profesionalno 15 minuta ranije. Da, super. Sa nama danas Kaća je došla sa jednim prijateljem, koga ne poznaje. Sa nama je Rindi u pitanju, a Rindi zapravo. Reci mi o čemu se radi i otkud vas dvoje zajedno? Ću ja, Kaća. Hajde, naravno. Reč je o jednom duetu koji smo Kaća i ja snimili zajedno. Pesma je pop balada, što nije karakteristično za Kaću, ali super se ona snašla u tome. Pesma se zove Slažim još jednom i spot je završen. Vidjet ćemo ga premjerno. Premjerno tvoje emisije, jedva čekamo. Da, i da ti se zahvalim naravno što si nas pozvala u emisiju, jer je koliko je poznato, share tvoje emisije je jako veliki. Jeste, i vidim, već sam videla na Facebooku da brojne devojčice se izuzetno raduju što si baš ti tu sa nama. Drago mi je zbog toga. Da, baš sam se iznenadila. Kaća, 100 puta su me pitali, mislim, o tome smo prošli put pričale, da li ćeš učestvovati na Grandovom festivalu? Hajde da ponovimo za one koji nisu gledali. Da, učestvujem na Grandovom festivalu. Pesma još uvek nije završena, ali radimo na tome. Mogu ti reći, to je jedna prelepa balada. Sad ne mogu da iznosim previše detalja o pesmi, ali eto, garantujem da će biti jako slušana i da će se mnogima dopasti. Dobro, Romana, mene su već nekoliko puta pitali da li si zaljubljena, imaš li dečka, a evo čak imamo i pozive na jahtu, kaže Romana. Bojan Čabanov kaže, Romana, hoćeš sa mnom na jahtu? Ćao, Bojane. Ćao, Bojane. Zavisi kako je jahto. Čekaj dok dođe, čekaj dođe malo lepše vreme. Mislim, leto dođe. Ne znam, zaista, zašto toliko interesovanje za to? Pa zanimljiva si, slobodna si, lepa žena. Pa kako kad mi stalno, ja sad apelujem ovom prilikom na paparaca lov da mi ne kačete nove momke, jer mislim, kako ću naći onda dečka, ne razumem? Stalno se mi misle da sam zauzeta. Ne, ja to ušto nisam gledala, baš su me zvali juče da mi kažu, ali stvarno, posle par godina tog nekog kao tabloidnog, privatnog života i pisanja uopšte po medijima, zaista onako, totalno se osjećam mirno od kad nisam u tim tabloidima, od kad nemam te vezice, zaljubljene smo, nismo zaljubljene. Da, baš onako, baš se osjećam totalno oslobođeno i rasterećeno od toga i super mi je tako i ne verujem da će biti u javnosti što vezano za to. E sad to zapitam, je li to dobro kriješ svoju privatnost? Da, trudim se, da. Ili se zapravo ništa ne dešava? Pa, to sada nekada ću mašti na volju, ali i kad bude nešto konkretno, ništa se sada dešava zvanično i konkretno, ali kad bude, mislim da ću se onako truditi da sakrijem, ali vi ako ste ažurni, nije problem. Dobro, vidjet ćemo, eto, zadatke za paparaca lov. Ali zaista, onako imam dosta razloga da budem zbog drugih stvari i prisutna i u medijima i najdraže mi je ono kad sam prisutna na radio stanicama i na televizijama i baš mi je drago što sam došla kod tebe, mnogo mi se sviđa ova emisija, je totalno nova koncepcija i hvala. Znaš da sam ti odmah čestitala. Jesi. Imamo nekoga na vezi, halo, da li se čujemo? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovde je Goca iz Igala. Poštovanje, Goca. Pozdrav svima, poseban pozdrav Katarini Živković. Hvala, veliki pozdrav vama. I Arindiju. Hvala, pozdrav. Videla sam spot, sad izašao na YouTube-u. Vi ste videli spot pre nas. I mogu da kažem, Kaća me kupila kao plava mala devojčica sa predivnim osmehom. Kad se pojavila u Zvezdama Granda. Sada, pošto slušam privatno ovu vrstu muzike, inače najviše, sada me kupila za ceo život. E, hvala vam puno, drago mi je. Mnogo je lepo, želim joj puno uspeha sa ovim
i puno uspeha u životu i dalje. Hvala vam puno od srca. Hvala. Imate li pitanje za Romanu? Sve, prijatno. Hvala lepo, hvala na uključanju. Doviđenja. Kaća, nekoliko puta su me pitali ovde koliko imaš godina i čak su me pitali da li si ti raskinula sa Banetom, negde su pročitali. Da, ja pročitala otkud opet Katarina Živković, kao pod noge. Ima i toga, da. Samo ono, trudim se da kuliram i da ne čitam, ali nema veze, nije ništa strašno. Slobodno, pa nije ništa strašno. Imam 22 godine. Ovde je neko rekao 28. Pa nije valja da izgledam kao 28, ali nema veze. Što se tiče moje veze, sve je uredno. Televizija čini malo stariji. Da, i plus dode 7 kilograma. Znači, nismo mi krupni. Nemojte da misle da smo mi sad kao nešto preterano široki. Ne. Evo, pozdrav za Rindi od njegovih fanova. Jeste da je promocija spota za pesmu, slažemo još jednom, ali ako može uživo da otpeva refren njegove pesme, od koje je ceo bum krenuo? Dođi mi makar u san. Hvala unapred. Možeš, tvoji fanovi traži. Pa mislim, mogu, nije problem da otpevam, ali refren te pesme ne pevam ja, već jedan moj drugar koji je sa mnom otpevao tu pesmu. Dođi. Kaća, pozdravlja se, imaš pozdrav od Jelene Gajić, kaže da si mnogo lepa, ti ne treba toliko šminkirati, lepa. Kaća nije odgovarala za Banet. Da, nije odgovarala. Ne, rekla sam da je sve okej. Evo, Romana ovdje ko te hvale, kaže pozdrav za Romanu, super je, ali ima i neko ko te ne simpatiše. Da, vidim. Pa dobro. Bitno je da postoji reakcija. Da, pozitivno je negativno, najgore bez reakcije. Da, ne valja kad je neko ravnodušan. Ovako, Dijana pita kada ćeš u Ulcinj. Pa eto, Dijana, kada me budete pozveli, doći ću. Pozdrav za Dijanu. Romana, još sam malo pre nešto htjela da te pitam, zbog čega... Čekaj, zbunjujem te pitanje, da, što je živa emisija, odmah gledat, hoćeš i ti da sedneš tamo? Da, da, da. Evo, opet pitaju za Grandov festival, da li ti planiraš možda da se prijaviš na Grandov festival, pošto nije vezano za Grand? Da. Zanimljiva ideja. Ja sam bila jednom na Grandovom festivalu 2008. To je bio duet sa Željkom Šašićem i jedna fenomenalna pjesma. Meni je jako žao što nije malo više promovisana i nije nekako došla u prvi plan. Ali zanimljiva ideja, ali ja ne znam kad je festival. Vidjet ću, ako se pojavi neka dobra pjesma, možda se i prijavim. Zašto da ne? Jer dobra pjesma uvijek nađe put, znači nebitno da li preko festivala. Mada sam ja malo poslije pobjede na Skalama 2004. je negdje stavila tačku na festivale, kao ispunila sam. Pobedila sam, dobro je to. Međutim, Eurovizija mi je svakako sad jedan od izazova, možda narednim nekim godinama. Tako da, ne znam, uvijek sve zavisi od pjesme. Dobro, nije bilo prilike da čujemo, mislim, osim ovih koji su kupili zapravo tvoj CD, nije bilo prilike po televizijskim nastupima da čujemo neke tvoje numere. Da, Duga je nekako zaista postala mega hit i baš je onako najslušanija. Da, zasedila sve ostale, da. Pa jeste, negdje jeste, ali promocija koja je urađena krajem novembra, sa te promocije postoje 4 pjesme koje su napravljene kao spotovi i emituju se na Pink Musicu. Dobro, šta si ti nam odlučila da danas otpevaš? Pa evo, danas ću, tamo sam htjela reći večeras ću. Danas ću nešto premijerno, da. Jedna onako brža pjesma za malo ove sunčane i proletnje dane, da se malo razdrmamo. Zove se neobično, zove se Pas. Lutam gradom kao pas. Hajde da čujemo, izvolite. Hvala. Ponovo u studiju i sjajno se zabavljamo čitajući vaše komentare kojih zaista ima pregršt. I kao što sam rekla, uvijek ću čitati samo zanimljive, ne i uvredljive. Jedan od njih je Romana da imaš dobre nogare. Kažem tako, piše sa sve čizmama. Čizmicama. Tako bi te posjedovao za sve čizmice. Bože, strahinja. Također, Emi Rekija i Dimitić kaže da mu je danas 21. rođendan i željamo je da mu otpevamo svi nešto i ja da mu pevam. Emire, presrećan će ti rođendan ako ti ja budem pevala, bolje nemoj. Romanina Haljina je predivna. Tijana te pita, Tijana Jovanović te pita kako održavaš liniju i kako se hraniš, da li se vežbaš? Da. Pa, imam u principu ono sreće, ja uvijek to govorim sa tim kilogramima, ali verovatno je to dugogodišnji rezultat upravo moje ishrane i nisam ono kao neki ekstra posvećen tip koji ide redovno u teretanu, mada sam pre 2 sedmice počela da vežbam, bar 2 puta sedmično. Da. Polako, nemoj odmah. Pozdravim trenera Vladu.
Znači, imam zaista sreće s tim. Jednostavno, jedem više puta pomalo i ne smetam ako jedem jutri, ujutru i neku pljeskavicu i svašta nešto. Meni je najbitnije da ne svršam. Negde sam sklona 2-3 kilograma gore-dole, tako kad imam tih 4-5 kilograma više, onda se super osjećam, kao što je sad. Dobro, evo vidim da baš je brojni komentari pohvalne. Hvala, hvala. Pitanje za Kaću. Jelena Sofija Grujić kaže kada će prinova? Kada će prinova? Pa dobro, to još uvek ni ja ne znam, polako, o tom potom. Kad bude? Sve u svoje vreme. Dobro, ovde je bilo i onih koji kažu da smo mi prevara i da ne čitamo sva pitanja, ne mogu sada da nađem. Mara prevara. Da, prevara, da. Branka Teletina kaže pozdrav iz Sunčanog Gotarburga. Također imali smo pozdrave iz Australije, iz Austrije, baš nas gledaju svuda. Čak su za tebe rekli da si najbolja pevačica na svetu. Da, da, pročitala sam. Da si pročitala. Gde ćeš u skorije vrijeme nastupati? U petak sam u Paraćinu, a u subotu, eto, konačno, posle dugo vremena sam u Beogradu, u Molokiniju, eto, ko može da dođe, neka izvoli. Dobro, Aleksandra Saška Marković kaže, lepšeg gosta niste mogli pozvati, a Rindi najljepši, najbolji, da li može i neki deo pesmice, makar za mene, na primjer, želim. Hvala, Saški. Pesmice želim. Može li? Tupe. Može, što da je. Želim da budem tu za uvek, da s tobom dočekam svaku jutro. Ali gledaj, pomozi, pomozi. Želim da ti ljubav uzmem. Dobro, hvala. Može da sačeka spot, može da sačeka i spot. Biće spot za svaku staru. Evo, Ljubica Kuteska nas pozdravlja iz Makedonije, pozdravljamo i Minju. Kaže Maksimilijan Tripunović da pozovemo Milana i Radu zajedno. Rada je bila, ali pokušat ćemo. Da li ste raskinuli, to smo odgovorili. Da. Da li imaš nešto sa, Snežana s neki pita, da li imaš nešto sa bivšim dečkom jer je obilazi sa cvećem? Jao, znači, ne, tek sa bivšim, nema ništa. Pustite me da nađe dečka. Pustite me, zaista, stvarno. Da. Evo kaže, Milica Lazić kaže, Katarinin Radetov spot je sjajan, pesma lepa. Da li će gospođa Romana da snimi novu pesmu ili možda tebe, gospođa Romana? Gospođa ili gospođica? Pa, kod mene zaista ovako sad ovih dana se dešava svašta nešto. Valjda, uskoro će mi rođendan, pa onako. Baš je krenuo jedan super pozitivan. Dakle, paparaco Potera, obratite pažnju na Romanu rođendan. To nisi trebala da kažeš. Pa dobro, to na Facebooku bude kao objavljeno. Ali ja u principu kad sam je pitala za Grand Festival, bila sam dobila jedan poziv za jednu pesmu, ali od nje sam odustala, od konkretno te pjesme. Ali evo ovih dana zaista onako dosta pozivi za neke duete i još za neke nove pjesmice. Ja ću samo reći da za taj svoj rođendan, pošto sam negdje tamo prošle godine najavljivala da će to biti tada već moj solistički koncert, neće biti još, biće neka svirka u Beogradu, vjerovatno u jednom od klubova, zato što zaista nisam dugo pjevala u Beogradu. Ali biće jedno veliko iznenađenje baš za rođendan. Jedva čekamo, jedva čekamo. Doći ću ponovo kod tebe, naravno. Da, naravno, naravno. Pitat ću tada kao da... Ja ću tebe zvati. Da, slobodno. Evo, Verica Minić kaže, kada će gostovati Nemanja Stevanović i da je nekorektno da se gosti ponavljaju. Draga Verice, gosti se ponavljaju kada imaju nešto novo da nam donesu. U ovom slučaju, Kaću su i tražili i donela je novi spot, premijerno kod nas. A što se Nemanje tiče, Nemanja neće da gostuje. Ne dopada mu se živa emisija. Također sam videla pitanja za Cecu, Jelenu i Seku. Biće svaka od njih, samo da prekinu medijsku legalu. Nataša Bekvalac također. Evo ovako, na Twitteru smo videli neka zanimljiva pitanja. Koliko nas hvale, toliko nas i kude. Zorica Bruzi kaže, Romana Ćero, kratko vam je to sutniče. Zorica Bruzi. Mislim, je li to dobro ili pozitivno ili... Ne znamo, evo ovako, Romana, gospodinu je danas rođen, ili može jedna pusa, izađu susret, molim te, hajde jedan poljubac. Katarina kaže, gospođa Zorica Brunzi kaže, moj najlepši peva od vas.
Lažna Danijela Vranić kaže, pitanje za Romanu, da li znate da je pre godinu dana na Twitteru trending topic bio rip Romana? Super. Si ti u nekom problemu sa Danijelom Vranić? Ne. Nina kaže, recite Rindiju da ga obožavam, iako bi mogao da otpeva refren pesme, uzmi mi srce, pevali smo dosta pevanja. A Rindi kaže, peva kao Slavu i kaže, Petar. Ovo mi su Petar online. Da. Ovako kaže, evo Stefan kaže da meni gosti nisu potrebni, hvala ste. Ne znam šta bi pričao. Daćemo još mikrofon. Da, ovako, pošto mi već straže da pevam, ne želim da pevam. Pitanje, Aleksandar Čolović kaže, pozdrav za Rindije, pitanje za njega. Zašto je snimio pesmu Katarinu kad si je već snimio sa Ivanom? E, odlično pitanje. Da, odlično pitanje. Pesma je snimljena, to je demo snimak je snimljen sa Ivanom Krunić, koja je trenutno pevačica grupe Luna. Taj pesma je snimljena pre 3 godine, čini mi se. I to je u stvari bio samo demo snimak koji je slučajno procurio na internet i stekao više milijonsko gledanje. Znači, bez ikakve medijske pažnje. I zato sam ja i odlučio da tu pesmu ekranizujem i da je snimim u novom aranžmanu i sa novom koleginicom zbog toga što je Ivana već pod ugovorom sa grupom Luna. Ja mislim da sam pun pogodak postigao sa Katarinom. Da, upravo, evo sad ćemo nastaviti, pitalo nas i nekoliko njih ko je došao na tu ideju, ali imamo sada nekoga na vezi. Halo, da li se čujemo? Halo? Halo? Dobar dan. Čujemo se. Eugen. Jeste. O njemu sam malo pre pričala. Zdravo, dobrodošao. Ponovo. Hvala ti, bolje vas našao se u studiju. Pozdrav za tebe, normalno. Hvala. Pozdrav i za Romanu. Hvala. I za ovu devojku nisam vidio na vreme ko je i za ovu momka, ne znam ko su, ali... Hvala. Za koga ne znaš? Kaću ne znaš ko je? Ne, Kaću znam, kako ne bi znao Kaću. Kaća je velika zvezda, ali ovog momka ne znam. Kog momka? Ja sam Rade, Dragan. I ja tebi... Polako, čuće se. Romana, nemoj da brineš, najćeš dečka, svi su u Beogradu zaljubljeni u tebe. Bar ceo moj kraj zaljubljen u tebe, tako da ne brini ništa za dečka. Ja se uopšte ne brinem, nego me brine zašto se drugi toliko brinu o tome. Da. Onda nemoj da se brineš o tome, to ti je naš narod, on se uvek brine za drugi. Da, da. Gledaju kod komši u dvorište. Da, da, to je tačno. Hvala na svemu i na uključenju. Dobro. Hvala vama na predivnim komplimentima i pozdravim. Hvala ti, hvala. Pozdrav, čao. Ćao. Evo, Emi Raki, kome smo malo pročitali rođendan, kaže hvala ti puno, Marija, imaš lep glas, šteta što ne pevaš. Ja mogu. Kada će Romana da gostuje, a evo, Mariji Pravilović, kada će Romana da gostuje u Crnoj Gori? Da, jedan veliki pozdrav za Crnu Goru, imali smo i pozdrav iz Podgorice. Pa bit ću evo sad ovaj vikend u Budvi, u petak i u subotu u Tivtu, a onda opet kasnije tamo 13. 14. 15. aprila. Dobro, Emir Ikić kaže, Romana i Katarina zajedno u Novi Pazar odmah. Evo, posle misije kreće dogovorno. Evo, Rale pozdravlja sve u studiju iz Sremske Mitrovice. Da li mogu Kaća nešto da otpeva? Posle ćemo. Đorđe Simeunović kaže, pozdrav za sve, najveći pozdrav za Kaću. Eto, zašto smo ponovili? E, ovako, sačekaj. Romana, koliko imaš kilograma? Pita Edin Eko Kačapor. Kako pitanje? Joj, sad, zaista mislim da imam nekih između 58 i 60, što se ne bih rekao. Ne bih se. Ko bi rekao, da. Imala sam ono uvek 54-5. Dobro. Aleksandra Saška Jonica. Bilo je godina nešto. Jel da, kaže, da, koliko imaš godina? Ajde. Pa ono, 54 kilograma i pola od toga godina. Tako, to tako ide. Da, može. 27. 27. Aleksandra Saška Jonica kaže, Romana je izuzetna pevačica. Da, ja sam zamenila stvar. Nemojte me. Kaže 22, 27. Kaže, Katarina... Plus 10, ja ne krivim godinu. Da li može refren pesme Ova zemlja Srbija i pozdrav za Rindi, pozdrav za mene. Hvala. Aleksandra, pozdrav za Aleksandru, pozdrav za Roksi i Zaječara. Zaječar. Pozdrav. Valentina kaže. Zdravko. Kada ćete mene da pozovete u goste, kaže Ljubiša Božović. Kad snimiš pesmu i proslaviš se, dragi moj. Ovako, pozdrav za Kaću, prelepa si. Kad planiraš nastup u Austriji, Zoran Sneža Pantić? Pa, dobro, ja sam rekla, naravno, uvek ću se odazvati kad god me pozovete. Dobro, Milan Podgorica kaže, Romana, totalno si moderna mačka majke.
To je talismanska. E, ovako, čini mi se da imamo još nekoga na vezi, pa nastavimo razgovor. Halo, da li se čujemo? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovdje Đole. Zdravo, Đole. Pozdrav veliki za Katarinu. Hvala. Za Romanu, za ovog dečka i za tebe. Pozdrav za moju sestru Rinu i Sandru Saklice i Mariju. Hvala. Pitanje za Kaću. Pročitali smo da je trudna ili istina? Ne. A, nije dobro. Istina. Ništa, pozdrav za sve vas. Ćao. Pozdrav. Što stalno da? Stalno, tebe trudna, ludava, razvedena i razvedena. Evo, 100 puta su me to pitali. Izgleda da nas neko ne prati od početka i onda samo uporno ponavljaju pitanja. Pa dobro, mislim, ja razumijem ljude zato što je to izašlo na naslovnoj strani u jednim novinama. A naravno, ja uopšte... Veza, pa se očekuje, mislim, normalno. Pa dobro, da, dugo ste u vezi, da. Tako da to prosto ljudi čitaju, ljudi veruju. Mislim, neko veruje. Ono što pročita, neko ne veruje. Ja vam savjetujem, nemojte baš u sve da verujete što čitate. Samo slike gledajte. Gledajte samo slike da smo lepi, sve će mi dotera. Boga mi, ja vam savjetujem da ima mnogo istine u tom. Tekst nije toliko bita, ljudi. Kaže, Arindi peva kao Slavu i to smo čitali Petra. Gosti su super, pogotovo Romana. Kako pitanje, kako vodiš račun o svojoj liniji, to smo odgovorila. Evo, Zorica Brusi kaže, Meri, pozovite Enu u emisiju pa da šišamo. Hoću, evo, ovih dana vrlo brzo da ošišamo. Ona vas kopira. Zorica i hit. Evo, već nas Viki i Vesna pitaju da li znate gdje ćete na godišnji odmor, kad će Romanin koncert, Tijana Antić kaže. Pa znači, bit će svirka jedna klubska u Beogradu, a koncert, eto, ja mislim, do kraja ove godine, baš onako i ja jedva čekam taj koncert, to mi je zaista veliki izazov i mislim da ću napraviti onako nešto special. Evo, Zorica Brubzik je izuzetno aktivna, danas pita, kaže, ti Bane, potroši sve pare? Jeste, sve potroši, sram ga bilo. Bane, Bože, Bože. Pa možda troši, a? Stefan Bojanović pita da li će... Ne, moram da odgovorim da mi se ne sikira. Da, nemoj da se vrtaš. Stefan Bojanović pita da li će gostovati Jelena Karleuša. Pozdrav za Slatku Kaću i Nedoljivu Romanu, naravno da hoće. Doći će Jelena. Kaže, Arindi, da li imaš devojku? I Žaklina Janković te pita i moli nas da odgovorimo. Da li su njegove pesme Princeza 1 i Princeza 2 pisane po istinitoj priči ili ne? Inače, prelepe su i obožavate. Pozdrav za goste, najbolji ste. Hvala, Žaklina. Evo, prvo, imam devojku. Imaš devojku? Da, imam devojku. A što se tiče pesama, Princeza 1 i Princeza 2 su istinite priče, autobiografske. Dobro. I pisane su za istu devojku. Jedna je pisana u toku veze i jedna posle raskida. Bože, kako si podno. A tako je to sa nama romantičarima. Evo kaže, šta Romana trenutno pije, da li je to vodka u čaši? Jeste, svi pijemo vodku. Ja još i rano pijem vodu. Hvala. Kaća, najbolja si samo tako, mnogo mi se sviđa tvoja nova pesma. Da li Arindi snima novu pesmu? Da, uvek snimamo nešto novo. I nakon promocije, malo ćemo sad da radimo na promociji ove pesme sa Katarinom. Koju ćemo vidjeti posle. I naravno, pošto je Katarina, moram ja sad da krenem nešto novo da radim. Imam u planu da uradim nešto što je sasvim drugačije i od ovoga što sam do sada radio i od ove pesme sa Katarinom. Sasvim nešto drugo, sa nekim balkanskim zvukom, nekim modernim fusionom, otkud znam, vidjet ćemo nešto. Neki hit ćemo da ubodemo. Dobro, evo... Planira dečko da počne da radi romske svadbe. Da, šalili smo se i nadaraz. Što da ne, mislim. Šalili smo se da smo dobili ponude za romske svadbe. Tu je novac. Evo, Trajanka Taca Pendeva nas pozdravlja. Pozdrav za Kaću iz Makedonije. Evo, Miloš Mikeli kaže, Arindi i Marija su najlepši. Hvala. Nenad Šone Mihajlović traži poljubac od mene, poljubac za Šoneta. Romana, imaš lepe minđuše, radi imaš li curu, to smo rekli. Imam. Sad smo skenirali. Kako su minđuše divne? Pa da, ovdje jako vode računa o tome šta smo obukli, kako... Moje minđuše su redovno na skeneru. Ali super, ja nemam sad. Nimi žužu na majici to. Evo ako, pozdrav da kaću po drugi put i pitanje za nju da li još uvijek ide u teretanu i kada će gostovati u Novom Sadu. Ali Nikola te pita jedan koliko puta nedeljno vodiš ljubav sa Banetom. Hajde. Ili pak nekim drugim, izvini, nismo pročitala do kraja. Na to pitanje neću da odgovorim, a što se tiče teretane, idem onako koliko mogu. Redovno se vežbam. Trudim se da vežbam, da održavam kondiciju. Počela sam da vodim računa o ishrani i tako. Dobro. Hajde da pogledamo taj spot o kojem pričamo cijelu emisiju, pa ćemo se vratiti da ga komentarišemo. Idemo na spot. Da vidimo.
spotu, evo već pohvale stižu. Ko je radio spot? Videla sam da ste super obučeni, znam da su vas dve stilistkinje oblačile, moje drugarice. Da, pozdrav za njih. Za Zoranu, Jovanović i Vanju Pantin. Tačno. Ko još se radio na spotu? Da pomenemo saradnike, da. Spot je radio Dušan Petrović, to je, verovali ili ne, 17-godišnji momak iz Kragujevca, da, 17 godina ima dečko. Bravo, koji je tu sa nam u studiju. Da. Sjajan, sjajan. Koji je došao da nam pruži podršku. Da, asistent mu je bio Milan Iličić. On je inače fotograf, on je radio baš tvoje fotografije, Marija, ja moram odreći. Da, pozdrav za Milana, super. Što se tiče pesme, i to da spomenem da je produkciju i aranžma radio Srđan Moby Dick, njega pozdravljam ovom prilikom, a muziku je radio Marko Drežnjak, tekst. Dobro, evo Marina, moramo da ubrzamo, pošto se privodi emisija kraju. Marina Milosavljević Razvanović mi zamera što ne čitam sva pitanja, pita i radite koliko ima godina? 23. 13. Da, pošto da. Romana, ovde imaš neke prosidbe, zatim ti hvale ti čizmice isto, da, kaže da su ti divne čizmice. Hvala, zaista svima danas. Morat ćemo na aukciju da stavimo čizmice. Andrija Božović kaže ima prelepe čizmice, Novak Nole nas pozdravlja, Andić Aleksandar kaže da je predobra pesma, Kristina Janković nas pozdravlja. Ja se sad malo ubrzala, ja se izvinjavam zašto ne mogu da pročitam sva vaša pitanja, jer zaista nam stiže mnogo pitanja i u trenutku kad ja ažuriram, verovatno neko preskočim, a i tehnički ne postoji mogućnost da 500 pitanja pročitam po emisiji koliko nam pošaljete. Ekstra spot, opet Andrija Božović, Dane Trndopilović pita da li se priprema neki koncert u Beogradskoj areni ili Sava centru, verovatno i za vas i za vas. Taj, kad bude moje, biće GCR. Za sada je u Melokini u subotu, eto, to je nekako. Idemo o tom potom, da. Eto, da ne tiče kad bude, mislim, to će ipak biti Sava centar. Sava centar, veli. Dobro, hvala vam još jednom što ste bili. Hvala tebi. Uvek želim da promovišete nove spotove, upravo kod mene. Romana, to važi i za tebe. Naravno, da, sam svevala, pošto za ovog pesma mene spota. Dobro. Sljedeći put. Da, i posle rođendana kod nas. Ili donesi tortu, nije problem. Može, može, može. Hvala vam još jednom i vama, dragi gledalci. Hvala što ste bili uz Pink televiziju. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Srdečan pozdrav. Ćao.